Cetinju, da će biti javljeno da, je, da su blokirani svi puti ka Cetinju. Istoričar Aleksandar Raković rekao je danas da će, da su već, da će već u toku dana biti postavljene prve barikade. Tako da, šta očekujete da će se desiti? I da li će Milo imati snagu da organizuje prave barikade? Ne znam, ako bude imao podršku policije, moći će. Policija je dužna da rasturi barikade na putevima i da obezbedi slobodu kretanja. To je zadatak policije, a ne da se priključi ovim idiotima koji se nazivaju komitom. Kako je se kretati policija? Ne znam, moguće svašta da se desi, želeo bi da prođe bez sukoba i krvoprolića. Da li mislite da moguće da se helikopterima dođe do Cetinja ako bude potrebno? Ne, ne verujem, ko će dati helikoptere? Nema Crna Gora toliko helikoptera. Neće valjda srpske vladike da idu u NATO helikopteru. Dobro, kako komentarište se prvište Nena Čanak prisutno tamo, da li će on biti u barikadu? Pa, izdajnikuje mesto u izdajničkom gnezdu. Da li, ste videli, da li ste videli onaj snimak da 100 evra nude DPS-ovci? Pa eto i Čanak će čujem dobi 100 evra. Mislite da je to glavni razlog? Dobio on milione od Šiptara, bosanskih muslimana, Hrvata i od Mila Đukanovića. Nego on ide tamo da ruši svoj izdajničku funkciju. Dakle, još jednom, očekujete sukobe na Cetinju ili ne očekujete? Moguće, želeo bi da se izbjegne. Ako bude malo ljudi, da li mislite da će to biti politički kraj Mila Đukanovića? A, on je politički kraj, doživeo već odavno, nego niko nije javio. Hvala. Hvala.